Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Minecraft preživljavanja. Sad, svi se vjerovatno pitate zašto je ovo prva epizoda, ovo bi inače trebalo da bude druga epizoda, nego zato što sam slučajno izbrisao onaj sve, tako da počinjemo odmah. Idemo. Create new world. Ja ću da napravim svet, ali pokazat ću vam kasnije da vi ne bi mislili da sam da ja nisam uključio čitove, tako da vidimo se. Ljudi, evo, znači CJ 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, znači čita nema, bonus chest nećemo i svet sam nazvao samostalno preživljavanje. I idemo. Dobran, kako se zovete? Dojde vamo. Šta baguješ? Sam ponovo stavio na options. Znači igramo na normal. Da, evo nas u svetu. I što sam htio da bilo settings 8 čankova. Ja sam uvek na najmanjem zato što meni strašno, ali strašno baguje. Sljedeća epizoda će biti agar.io. Ja ovo ne mogu više, ubiću ove ovce sam. Time to mine. Jej. Kako baguje, a to me strašno, stvarno. Vi mi recite da li biste željeli da ja igram na onom Minecraft serveru pod imenom Sarmacraft. Da igramo Skywars ili tako nešto. Mada jednom sam probao da snimam i totalno je bagovalo. Znači gore je od ovog, skoro mi se kompjuter nije pokvario. Tako da ne znam da ćemo moći, ali vi napišite u komentarima pa ćemo da vidimo. Inače, molim vas, lajkujte naše klipove i pišite dosta komentara, zato što i pišite dosta pitanja da bi mogli da snimamo pitanja i odgovore sa Androm. Tako će se to zvati. Spane mi slušalice. Znači imamo već 3 vune, to je dobro. Ajde dole, tako, stisni na crafting tab, znači toliko crkni. Ne znam šta mi se dešava. To tako, to. I onda ovdje, bravo, znači ovo toliko baguje, znači ja ću ovako, bup, op, ja ću ovo sve brzo da radim, ja ovo znate kako ja to brzo radim, nego to baguje i baguje, znači, ne znam šta mu je, bolje da sam skinuo nešto drugo za onaj fraps. To ću da probam da skidam, pa mi vi preporučite ako imate nešto. I da, naravno, ja ću, ako vi mene subscribe-ujete, ja ću vas normalno da subscribe-ujem, ako imate kanal. Naravno. Tako da, ja ću ovo malo još da srušim. Kao što možete da vidite, mada sad trenutno nije toliko nešto veliko, gradim kućicu, nije kućicu već za prvu noć. Eto, samo onako. Inače, u drugoj epizodi ćemo malo rudariti.
Ja ću van snimanja, pošto ovoliko, znači koliko bagove, ja sam jedno 5 puta zaustavio epizodu i kao što vidite imam već sve kamene stvari. Nije bilo teško, mislim, to i uopšte ni nubu u Minecraftu nije teško. I šta ja pričam, sam ja lud. I uzimamo i ovaj, i ovaj, i ovaj, i ovaj, i ovaj. Ajde, ruši se. Pup. Ne, dođi. Evo ga, ne u vodu. Evo ga, upadam u tu našu špilju, što bi rekli Hrvati. Nemojte da mislite da se rugam, uopšte se ne rugam, samo ja. Crafting table, neka stoji tu. Sad gdje mi je krevet. Da. Njega ćemo. Ja, koliko bagova i lagova i ne znam ti ja ni više čega. Dva. Dobro je. Pa idemo na broj 7, ne 8. I postavimo ga tu. I eto ga. Opa, mogu i da spavam ekstra.